Bojana Bošković, vlasnica salona Venčanica Kvin u Kraljevu, predstavlja inspirativan primer preduzetnice koja je svojim talentom i upornošću uspela da ostvari značajne rezultate, iako taj put nije bio nimalo lak. Ipak Bojanin vizionarski pristup doprineo je da ovaj atelje postane pre svega prepoznatljivo mesto za buduće mlade. To je bilo 2010. sami početak i sada kada me pitaš posle 15 godina, ja ne znam odakle mi hrabrosti i ne znam uopšte kako sam ja uspela, jer je početak bio iz Ribnice, pa onda u grad i sada smo i u Beogradu. Pitaš me kako je, da li je teško i kako je. Ni malo nije lako, mnogo treba hrabrosti, mnogo treba ulaganja i odricanja. Ako niste spremni da se odreknete neke svoje privatnosti, onda nemojte da krećete u privatan biznis. S tim što, ako imate podršku partnera ili porodice, tu je mnogo lakše. Sa 7 zaposlenih Bojana pokazuje da je sposobna ne samo da vodi svoj biznis, već i da inspiriše i razvija tim oko sebe. Pre nepunih godinu dana otvorila je i atelje u Beogradu. U Beogradu nisam imala nikakvu tremu ili bojaznost kako će biti, s tim što je tamo mnogo teže nego u svom gradu, a ja sam mislila da je obrnuto, veća je konkurencija, ali negde već nas i znaju sa društvenih mreža, tako da su upoznati. Već smo mi u Kraljevu izgradili ime, tako da oni već zna ko im je došao. Samo pitaju za adresu. A da se samo pojavite u Beogradu, to je, ja mislim, nemoguća misija. Nismo tamo ni godinu dana, interesovanje postoji, sav kontakt je preko društvenih mreža, naših bivših mlada, pa na preporuku. Ima je za godinu dana, eto skoro, mi smo zadovoljni, ali može to još mnogo bolje, tako da idemo dalje. U ovom poslu izuzetno je važno ispratiti i trendove u svetu venčanica. Mi smo zastupnici brenda Rosa Clara, španski brend, mi smo ostali njima verni posle korone i on nam je negde doveo nove mušterije, tako da uglavnom je Španija, uzimamo iz Italije, ali eto šta mogu da naglasim, to je Rosa Clara, španski brend. Nama novi modeli non stop stižu, baš stalno, da li je to 3 haljine, 4 haljine, nama je velika potražnja, uglavnom pred sezonu gledamo šta je komercijalno, šta će se tražiti, pa onda naručujemo duplikate da ispoštujemo mladu, tako da eto, za sada je tako, nadam se da će tako da se nastavi. Bojana ne samo da se ističe kao preduzetnica, već i kao kreativna ličnost koja se sada fokusira na dizajn haljina. Ja sam to uvek želela. Mislim, to je bilo i pre samih venčanica, meni je to, uvek sam nešto crtala, volela, želela i tako. Međutim, kako sam krenula sa haljinama da radim, videla sam da mogu to i da realizujem. Kako se razvijao posao, tako su se razvijala poznanstva, pa onda upoznaš proizvodnju, upoznaš, imaš kontakte i onda su se sad stvorili uslovi da zapravo možemo mi da imamo jednu našu mini proizvodnju koja će da se realizuje, nadam se, do kraja godine. Što se tiče haljina koje ja kreiram, to će biti samo 30-ak nekih haljina modela za sad što smo uspeli da napravimo i bit će skroz drugačiji koncept od ovoga ovde. Ovde je atelje Kvin, uvozimo strane brendove i ostalo, a u gornjem lokalu, pošto će se nalaziti u istoj ulici, će biti tako nekih 30-ak haljina. Bojana Bošković je pravi primjer borca i preduzetnika koji se ne boji izazova, već ih prihvata sa entuzijazmom i posvećenošću. Njena priča je podsticaj mnogima koji sanjaju o sopstvenom biznisu, dok njena vizija budućnosti brenda BB obećava uzbudljive trenutke u modnom svetu.